Tačka polazna, gde je naše grobova kao u polju požura. Nemih svedoka svih vekova silnih podviga junaka koji radije su stradali na nogama. Zar su plodnu zemlju nahranili oni kostima, da danas bismo čutali dok nam je sila otima? Zar je bitno da li sam svedohije ili storčola, da bi me zbog nepravde sama duša zabolela? U ovoj borbi ne vrede ni avioni, vrede udžbenici školske u kojima jasno stoji ko je uzdigao hram, ko skrnavio je oltar, koje nasleđe je čast večna, a šta je sramota? Ni bombe ni glasanje ne izbrisaše Lazara, dokle generacija nova na njemu stasava. Izgubljeno nikad nije ono što je sveto, u nadi rasti crven cvete da braće ti opet neko. Moj kompas je tvoj koren u grudima, srce moje, bez njega sam za novcem, bez milosti putem prokleti. Kolači od papira koje brode laže morem, u suštini samo tonem. Stalno pitate vi mene, šta mi znači Kosovo? Nije vam jasno, objasnit ću vam ponovo. Kosovo je seme, iz koga sam ja poniko, izvor i korito iz kog je narod poteko. Kažu nam zli jezici da Kosovo je propalo, neverni i slabi kažu Kosovo je gotovo, a ja vam svima kažem samo Kosovo je oteto, rušeno i spaljeno od dušmanina prokleto. Čudno vam što gradsko dete nema neke druge teme, sad je tako vreme, svako gleda samo sebe. Živimo bez vere, bez nade i bez želje, sidamo kule, a zaboravljamo temelj. Jer narod bez porekla, to je presušena reka. Bez majke mi smo čeda što su ostala bez mleka. Al tu na mestu starom gde je Milo život dao, vođen Lazarovom pravdom, opet vaskrsnuće narod. Jer u nama i dalje živi predskazanje, kosovski zavet koji trajeće za navek. Zato učimo decu da znaju pravu istinu i nek nam pozdrav bude do godine u Prizrenu. Moja gorka tuga, u mojim grudima praznina, srce otadžbine moje, moja ličnost i suština. Polju božuri nikli iz krvi junaka bez straha, na mestu gde se moja zemlja uzdiže do neba. Pokazao nam vladar zašta valja da se strada, za kosmet nas je Lazar vezo i mitom i kletvom. Čavo tada nije stao, pa je zla i dalje slao, gadne dušmani i bagr, novo što ostane nas malo. Samo nekad bili Turci, onda došli gladni vuci. Juče bio nam je kola, sad nas vuču u žutoj kući, i još brane mi da ne smem da gledam moje preske. Će začas da me sete na ponosne nam pretke, da ne čujem nikada pesme dečanskih monaha u srcu Miloša junaka, da ne probudi se snaga. Sve te podvale ja znam i bezbroj puta vidio sam, krstove kad lome nam iz krvave nam vidovdan. Al nije prvi put nam ovde da smo uz vegu i se ovdje, al kad vreme prođe seljak svoje njivi dođe. Jer mi ginuli smo svuda, za slobodu stalno, da junaku bi se sutra Srbin dete zvalo. Zato dobro slušaj sine, i najgorem se prašta, al za otadžbinu gine. Kosmet večno zemlja naša.